Šta? Gde sam to ja? Šta se ovo dešava? Pozdrav za svima! Gde sam to ja? Stvarno nemam pojma, ne mogu nigde da izađem. Vidim tamo mesec. I samo neki put ovamo. Ajmo polako da se krećemo. Dobrodošli u mapu. Šta? Okej, okay, ajmo da imamo čemu se. Mapa pravljena od strane Tolik Brothera. Ne. Ajde, ubijem ovog beta. Dobio sam dugme od njega. Šta mogu s tim dugmetom? Vjerojatno da ga postavim ovde. Niš se ne vidi na ovoj mapi sem ovoga. Okej. Okay. Okej, šta sad? Ne treba valjda da ubijem ove jadne životinje. Izgleda ću morati. Okej, ajde da ih ubijemo. Žao mi je životinje, nisam ja hteo. Šta je ovo? Evo ga. Okej. Sad bi trebalo da uđem ovde. Wow! Dugme. Ne znam šta se dešava. Pritisnuo sam dugme. Pao sam dole. Šta je ovo? Ajde prvamo da se popnem vamo, nešto mi ne ide. O, ne, pao sam. Okej, okay, evo me. Ne, nemoguće. Popao sam se. Okej, okay. Evo ga dugme. O, šta je ovo? Evo ga pressure plate ovde. Okej. Okej, ajmo da prođemo kroz ova vrata. Ovde imamo pressure plate. Imamo ovde još vrata. What? Kako su... Gde su nastala vrata? Ne. Ne. Šta ne? Čekaj. Okej, da idemo. Polomi i opet postavi repeatere. Okej. Ajme da sad postavimo repeater. Evo me. Pronađi dugme. Wow, what? Okej, okay, našao sam dugme. Ne. Ne, nisam našao dugme. Da, to dugme me vraća vamo. Morao sam da proverim dva puta, ali da, to dugme me vraća vamo. Ups, razbio sam repeater. Okej. Okay. Evo ga dugme! Šta? Sad ja treba da razbijem ovaj blokevi. Okej, okay, stvorilo me ovde negde. I sad, ja sam to morao da razbijem. Da ima o čemu se radi ovde. Aha, ovi blokovi imaju neko značenje. Ovo izgleda kao trojka. Ovo kao petice i ovo osam. Znači 3, 5, 8. Okej, 3. Daj plus da ovo radi. 5. 8. O! To mi kaži! Šta je ovo? Cobblestone. What? Cobblestone. What? Dobio sam blok od moba. Stvarno. Da. Ovako ćemo. Stavimo ovo da se peče. Da napravimo dugme od ovog kamena i... Nemoj da skačeš. Ti ćeš da mi kažeš. Ha, vidi, skačem, e! Okej, evo da idemo dalje. Gde dalje? Pa ja sam zarobljen ovde. Ne razumem. Okej, o, stvorilo se dugme ovde. I sada sam u nekoj drugoj sobi. Da kaže, ovo je kraj. Odlično, jedva sam čekao. Šta?
Ne znam gde se krećem sada. Kraj je početak. Šta? To je to, to je kraj. Početak i kraj. Jako zanimljiva mapa. Mnogo mi je drago što sam igrao. Stvarno sam se iščudio mnogo. Znači, zanimljiva je vrlo mapa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like. Mi se vidimo u nekom drugom klipu, a do tada... Šta?